Pa čuješ da je prdno. Nisam ništa to čula. Slušaj, ti voliš svoju koncepciju. Ti ne ceniš ni jednu drugu koncepciju. Kod tebe ne igra porodica. Ja radim samo ono što ja Recimo ja ti predlažem restoran. Bez žene. Već sam držao restoran. I što si ga zatvorio? Žiža, ja sam imao platu. 2.500 eura mesečno na tri mesta radio jednom nedelju. Dao otkaz za dve nedelje na sva tri mesta. Pa napako, Miki, i vratio se kući. Jesi ti bio kod psihijatra? Bio sam kad sam se lečio od kocke. 25 eura košta. Razgovor. A ti si ipak... A, možeš se kockaš. Voleo. Da, vidim ja. Žiža. Žiža. Nema para, zato sam nešto ima kockaću. Slušaj ovo, Žiža. Dao sam i dve kese. Ne, slušaj, Žiža. Restoran, glavica kupusa naslikana i ti piše Bavarski kupus Miki. Umjesto glave njega staje za... Bavarski kupus i Bavarski Miki. Bravo. Da napraviš nešto. Brand. Pa obojiš pa i budeš... Neobičan, Mile. Njegova cijela slika samo uz njegove glave glavca kupca Bavarskog. I piše... Apsolutno. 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 Ja bi tišli svaki vikend na taj kupus. Žiža, ja hoću... Ako ne bi stekao mušterije, evo moje glave. Žiža, ja hoću... Ti si neobičan. Goste, goste. Ja hoću da se vratim u selo i da živim kao što je živio moj deda. Ono od čega sam pobegao. A ne možeš ti to... Ono od čega sam pobegao, hoću da se vratim na pre 15 godina dok nisam poznat. Nećeš sada birati. Emo ćale, sada kad te ne... Hoću voćarstvo, da se bavim i stočarstvo. To je dobro. Guske, svinje, ovce, Ne, nećeš se ti adaptirati. Gušća džigerica, gušća mast. Ma jebote, to znači. A, gušća mast ide jako. Ova se, oni se pišali, jebali se svijetom. Što? Pa su pišali, pakle pišali Žiža glumice, ko s ti, kako, koja s kim, koja se s kim jebala. Ima dosta kurvetina. Ovdje? Ne, ne, među glumicama. Ne mislim na starije, nego na ovdje. To ima. Jao što me svrbi, ovo mi prolazi. Kako da su balerine isto opasne? Opasne se. Ali, Miki, ti se ne ljutiš na me. Kako je moguće da ti imaš ne nađeš nijednu ženu? Žižno. Mile, što beži? Pa što pobereš ko je moj? Ja imam uvijek po 3-4 devojke i jebačice. Upoznaš i budeš s njom nekoliko meseci. Spavaš s njom. Zašto? Nemoj da mi zasmejavaš. Ma lupa, pera, ja ga zovem pera. Šta si rekao? Šta je rekao? Ne mogu da kaže. Da sam peder. Kažu ti sutra. Jel da sam peder? Zna. Pa da, vas dvojica se poznajete 100 godina. Ne. On, ja bi se obesila. Tu o neko drvo ako ima. Nisi. On, moj sve. Ja rekao da živi da je Miki romsko. Ne, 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 ne. Ni to ne. Kaže Žiža, Boga mi je. Ne, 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 bavarski. On je bavarski majstor. Ima da nacrta ovu liku, tablu neobičnu i kupus. I piše gore bavarski kupus. I bavarski gazda. Kakav bavarac, ja sam stranac. Žiža, ovi će naši razgovor preći u svakodnevnicu od 5 do 12. Da. Kako je Jelena Golubović, ti zanimljiva od nje 10 puta. Žiža, imate neko voće na zajedno? Ima. Trešnje. Čerešnje. Kako na zajel? Ima malko grožđa. Upoznaću crno, crno, crno. Bilo koje. Jedna divna devojka, to je žena. Kako ne možeš da zapatiš? Pazi izraz, taj volim. Da zapatiš... Pačiće, gušće. Jednu, ne. Jednu ženu koja ti odgovara... Ne može, Žiža, kad je gej čovjek. Kako ne može? Zajeba. Ovaj, znam. Žiža, pustim zvorku, uhvatimo to. A što ti, Mile, do sada, napako? Do sada. Malo slađa. Pa kako kad si i mlad još? Pa do sada. To ne, a izvini, to ne možda do sadi. To sam... Popije se više koja... Ne mislim na sek, Žiža, do sada mi mentalno do sada. Nikad ljepše nije izgledao, vjerujem, Žiža. Žiža, mentalno mi do sada. Kao loptica.